Od gradskih ulica u Pirotu preko predela sela i stare planine do prizora sa Ohridskog jezera. To su pejzaži na akvarelima Dragana Mančića. Sama tehnika je zahtevnija gde trebate strpljenje, oprez, da pratite vlagu samog papira i kad ćete da pustite boju jer sve može da bude uzaludno. Ja vam zato kažem da mora da imate koncepciju i viziju kompletnu jer nema šanse da ne popravljate. Ono što dominira na prvi pogled jesu pejzaži. Jesu. To je moja omiljena tema. Ja sam visočini zaljubljenik pre svega u prirodu, u selo. Među više od 50 slika na ovoj izložbi su i one sa motivima mrtve prirode, najviše je pejzaža, ali su u postavci i portreti Mančićevih unuka, kao i prvi akvarel sa Durmitora koji je naslikao 1997. godine. Ovo je Mančićeva 12. samostalna izložba, ali prva samostalna postavka akvarela. Kad pustite vodu i onda posmatraš ovako njen odblisak, do kom je stepenu se osušio papir. I onda kad bosnete sada je to iščekivanje šta će sad, dok će da se razlije, koliko da će da pređe tamo gde niste planirali, pa onda bosnete drugu boju, pa da onda znate koje će nijanse ispasti ako bosnete dve boje, šta će tim, kad se slože te dve boje, šta će ispasti. Tako da taj izazov i ta čarolija tog trenutka je neverovatno. Iako mu akvarel nije strana tehnika, o čemu govori podatak da su na izložbi dela koja je stvarao poslednje tri decenije, akvarelu se posebno posvetio poslednjih godina. Sve deluje nenametljivo, prirodno i estetski. Scenografsko rešenje kompozicije, odnosa prostora i objekata ukazuje na bogatstvo neoimpresionističke stvarnosti kojom slikar je opčinjen. Slika suvereno kroti vreme, boju i vodu, a pelina papira postaje njegovo iskreno unutrašnje ogledalo, nešto poput oka duše. Na otvaranju izložbe svoje pesme o selima danas, ali i Vrelu i Visočici, recitovao je Vladica Mančić, a nastupio je i frulaš Dušan Antić. Izložba Mančićevih akvarela biće u galeriji do 5. avgusta.